ne može svako da uđe u zadrugu. Znači, tamo su sve, znači, intelektualci, školovani, obrazovani, vredni, pametni, iz dobre familije, imaju rodoslov, ono, 30 kolena unazad, znači, elita. Kad devojka dođe u zadrugu, znači, ona, koga god, na kog god nagazi mladića, ne može da pogreši. Isto kao i mladić. Znači, kad dođeš u zadrugu, onda, razumeš, onda ti upala sekira u mene. Da, tamo buzdovana nema. Tamo nema buzdovana, to su sve intelektualci, znači, vitezovi, britke sablje, budući ministri, razumeš, za hortikulturu i druga, i nosioci brojnih međunarodnih priznanja u budućnosti i drugih polnih obolenja, naravno. Tako da, mislim da, samo, čim je ona ušla u zadrugu, znači da je ona top devojka i tu je sa top mladićima.